Štedi meč koji su mnogi od vas dugo čekali, a mi smo uspeli da ga realizujemo. U plavi ugao ulazi KSV, Voma, koji bi večeras na velika vrata mogla doći u MMA sve, jer već na početku vikenda karijere protiv sebe ima jednog od naših najboljih boraca. Idemo na sljedeću borbu, kao na traci, naravno u ovom možemo slobodno reći skrađenu snimku, ovaj spektakl je trajao mnogo duže, a ovo je Maximilian Graf. On je jedan jedini neprevaziđeni Dušan Đakić! Ovo je Dušan Đakić. Svi znamo Dušana Đakića, jedan od najpoznatijih boraca u Srbiji, a možemo slobodno da kažemo i u regionu. Inače, Graf Maximilian, prekaljeni borac, najavio je i završetak svoje karijere, uskoro... Đakić je najavio. Tako je, Đakić je najavio kraj karijere. Koja je neka gornja granica godina da se baviš još uvek ovim sportom? Ipak treba ostati kardio, treba biti spreman. Odmah udarac i odmah nokaut izgleda. Kraj, znači odmah je pogodio. Zašto znači, ovaj čovjek da završi karijeru kad ovako radi? Pa nadamo se da neće završiti karijeru. A u ovoj, kako mi je rekao Gosan Cane iz Breakersa, bilo ludo i brzo. Tako je, znači prvi udarac je pogodio, znači pogodio slepočnicu i imao je, znači, posekotinu, Graf je imao posekotinu, nije se branio, morao se. Moji ljudi, izvinjam se ako sam ikad ikoga nervirao, hvala ako ste me voljeli, ovaj traje jednu karijeru. Hvala. Lepo prošlo i za kraj sa jednom blistavom pobedom. Ostavio svoje rukavice u ringu i završio karijeru. Mada, bilo bi lepo da ga opet nekad vidimo. Kompleks ne veličam, već stvari što su bitne. Ovde ima rima svima klincima za prime, za sve usijane glave, da se ohlade i smire. Za sve, za sve.